Dobro jutro svima, kreće nova tura, ja sam u Jagodini, ili ti Svetozarevu i danas krećem prilično ozbiljnu turu, to nisam vozio do sada, barem deo toga nisam vozio do sada. Idem ka Despotovcu, pa onda ka Krepoljinu, pa onda Žagubici i onda preko Crnog Vrha, Brestovac i onda idem prema Zaječaru. Znači poprilično velika tura, oko 160 km. I to je to. I što pratite dalje turu. Na turi ima dva prelepa vrela, jedno od njih je Krupojsko vrelo, drugo je vrelo Mlave. Uživajte. Inače, bio sam ucrtao neko skrećenje puta od sela Balajnac do Vitance, čini mi se, kako se ne varam. I izlazim na Despotovac. Inače, put je fenomenalan, znači, jako seoski put. Ovako na mapi delovalo da ga ima, ali kakvo kvaliteta, međutim, stvarno je fenomenalno. Pa da se selo zove Vitance. Da. Tako da, pratite dalje, idemo da vidimo od Svetjavu i Manastir. Pa nastavljamo dalje. Kao što ste mogli da vidite, ovo je bilo Krupojsko vrelo, jedno od mojih omiljenih mesta, znači zato volim da dolazim tu. Nastavljamo turu dalje, idem prema Krepoljinu, znači to je blizu odavde 10 km, posle idem prema Žagubici i onda krećemo da penjemo Crni Vrh, idemo dalje.
Znači uspon od Krepoljina nije uopšte naivan. Možda ima nekih 7-8%. Znači, a evo 10 minuta do 10 je, a vrućina je, ja sam mokar da ne više gde. Znači, prethodnog dana je padala kiša i ne da je stvarno. Pa evo konačno, znači prvi put ispred vrela Mlave, stvarno je fenomenalno, ima i dosta ribe i evo ovdje ima tabla koliko je zapravo istraženo ovdje, znači najveća dubina koja je istražena je 72 metara i još uvijek nije, znači u potpunosti istraženo zbog jakih struja koje su dole pri ronjenju i tako prelepo je, stvarno je lepo, baš je lepo, vrelo. Tako, malo odmaramo u Žagubici i poslije me čeka onaj pakao čuveni Crni vrh, tako da, a sad je već i vruće, pa polako, malo po malo i tako izgurit ćemo. Idemo dalje. Znači ne da je Sparno i ne da je pakao, nego ubi Bože. Ono tamo je Žagubica, ne znam koliko se vidi. Ja penjem Crni vrh u najveće i boga mi, dosta je vrućina. Možda bi lakše bilo da sam krenuo kontrakrug, znači iz Zaječara pa na ovamo. Jer bi vozio baš rano ujutru. A ovako sad posle 90 km da se penje Crni vrh, nije baš lako. Ali dobro, guram pomalo, vozim pa stanem, odmorim malo pa vozim, tako mislim. Šta drugo, ne može drugo. E pa svakom usponu ima kraj, tako i ovom, boga mi teško. Znači baš je teško i ako idete ovdje bez litara i po vode nikako. Znači ja sam imao otprilike litar i 250 i još uvijek imam, zato što ja sam nekad znam da štedim, a to je sad jer ne zna se šta može da bude, tako da vodu uvijek treba da imate onako. Boga bi poprilično naporno, sad se polako spuštam na dole prema Borskom jezeru i baš je naporno, ne znam šta da kažem. Pratite turu dalje. E pa drugari, baš sam se dosta spuštao i vredilo je popeti se gore jer spust je stvarno fenomenalan, ali mogu da kažem da je izuzetno i teško da se popne. Znači čini mi se da je ovo jača tura nego južni put. Baš je teško. Ja sam odabrao sada malo lakšu turu do Zaječara jer ne mogu više da penjem brda. Idem preko Letovnice, izlazim na magistralu, Zvezdan, Zaječar
i Vražudac na kraju. Tako da imam još oko 30 km, ali to je to. Izguriti je. Ovaj put od Brestovca do Metovnice je, brate, užasan. Znači, ja mislim da nikad više neću da doći. Znači, to je, brate, truckanje. Znači, ne možeš da voziš ovo. Ne, teorije nema. Da. Znači, psihički te ubije. Izlazim na magistralu, blizu Gamzigradske banje sam. Idemo još malo. Realno, ne mogu. Vozim na rezervu kao automobil. Vetar u prsa, kao što možete da čujete. Šta očekivati umjesto da te pogura na kraj, ono te još više uništava. I tako, ali samo kravo. I konačno sam tamo. Pa ovako, približava se još jedna tura. Dobra, ali jako teška. Znači, čuti pa me poslužilo vreme malo danas. Jeste bilo oblačno, ali je sparno da ne više gde. Tako da, do nekog sljedećeg klipa. Ja sam Blago Meni, stigao u Gruškanac. Nakon nekih 165 km, baš dosta. To je to. Vidimo se.